Ljudi moji, dobrodošli svi u GTA 5 specijal trke. Tako je, braćo moja, mislim specijal, mi se nadamo da će ovo biti specijal, razumiješ vi na samom početku. Lajkujte ovaj video, a sa nama je niko drugi nego Impe, jel tako? Impo da, Šadin, jest. Jeste, dajte. Jeste, šta je ovo Impe, bolan bola, halo? Ovo su tšone trke. Pa vidim ja da su trke ljudi, no, ali nešto mi se kamera okreći 300 na sad. Pa vidi gdje mi moramo da dođemo. Op, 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 op. Jao, malo mi je palo. Tako blizu, a tako daleko. Tako je ljudi, lajkujte video. Specijal koji će da bude brutalan, vjerujte vi meni. Jes, tako je, braćo moja, dobro ste ga čuli. Ajmo lagano, ovo će da se uspije sad 100%. Jao, ajde, molim te. Jao, Impe. Kakav sam ja profesionalno? Jesi uspio života? Svaka tebi čast. Ej, jao, možda i nisi, ja bih rekao... A? Samo sam na osnovu sjeni pretpostavio da si rekao možda... slušam. Da ćeš, kad skočiš na točkove, da ono bukvalno ne možeš zakočit, da ćeš odletit, preletit. Dobro. I samo skoči na krov, brate. Ništa, Stine, skiraj. Pogledaj ovo, bola. Halo. Pa normalno, pa ja sam doktor. Marš konju jedan. Halo, Impe, ne ima tog. Impe, a zašto? Zašto? Zbog čega? Ovo će biti specijal. Tako je, pa rekli smo to već treći i četvrti put, Impe. Aha, pa opet ok. Aha, dobro, ako ljudi nisu... Jao, Impe. Ovo je dobro podaleko, ali ti si uspio, ja bih rekao, jel de? Nisam. Nisi ozbiljno, to mi je drago da čujem. Nisam, Boga mi kaže, nisam, jesi ti? Ajde, molim te, nisam još, ali sad ću, nadam se. Evo mora da bude uspješan pad. Ajde, molim te. Šone, 44 čekpojnta. Molim te, ne, Impe. Vidi ovo. Vidi gdje sam ja. Jo, buraz, vidio sam, znači, halo. Tako blizu, a tako daleko si bio, međutim, ja se bojim da nije ni sad uspjet. Znači, konjska dlaka, bukvalno, Šona, evo sad sam uspio. Ajde, molim te. Ne, Impe, ne to radi. Halo, konjino! E, vi ćeš za ovo, Impe. Pa jel moguće da ti to radiš, brate? Samo mi objasni. Neću, pa zezam te, brate, pa neću ništa. Šta me zezaš, bo? Jo, Impe, šta je ovo, buraz? Ja treba. Kakve su ovo trke? Gledaj ti boostova ovdje. Jo, šuti, zavrzlame, bola, ne idu do platforme, neću to posto. Nisam preletio, nisam ni doletio. Pa ja nemam boost. Jo, Impe, ovo je prebara. Ja mislim da, stani, koji nam je ovo checkpoint, brate? Koji nam je ovo checkpoint? Treći. Jo, Impe, pa ja imam problem, bola. Pa meni HUD, radar, sve mi isključeno, pošto smo snimali ljudi moji skrivače. Pa ti zbudalaš. Jo. Ne veze, ja idem, znači, profesionalno ovo prelazim, ovo neću 100% prijeći, ali tako je. Ovo sam uspio lagano, brate, ovo nije toliko teško, ali slušaj, ovo su najzanimljivije trke ikad, ovo mogu igrati i dan i noć, kukavno, i ljudi možete gledati i dan i noć. Tako je, ljudi, tako je, braćo, ajde, molim te, ovo je idealno, ja bih rekao, a? Impe, bojim se da ovo neću nikad uspjeti, brate, iskreno, znači, ovo je, Bože, samo pomozi. Ja odmah restartujem. Stvarno nije teško, iskreno, slušaj, bio sam sa Krskom neki dan. Dobro, pa to, ti si ispraksan. Ali su dosta teže bile, platforme male, ovo su velike platforme, buraz. Pa dobro, sad ćemo da vidimo šta će da bude, Impe. Halo, buraz, ja stvarno ne znam kako ovo da pređem, daj mi neki hint. Pa skočiš, uključiš boost i pređeš. Skočim, uključim boost i pređem. Pa sve bi to bilo super da je to stvarno tako. Ajde sad, šut, ništa te nisam pitao, ajde, molim te. Šuti, konje! Op, evo ga, sad idem, 100%, a možda i ne idem. Impe, kako si ti ovo prešao, da li mi možeš da kažeš? Pa, malo pre sam trebao, skočio, uključio boost i prešao. Pa, buraz, ali treba uključiti boost prije skoka. Kontaš? Pa, ne treba. Kako ba ne treba? Treba tu, ja. Ajde, ovako ćemo da probamo. Ja, vidi ovo blizu je bilo, Boga mi, zamalo. Ne može ovo, znači, možda vam se čini da ću doći do platforme, ali neću 100%, znači, pogledajte ovo. Idemo ponovo, ništa, sad ću malo da zaletim. Znači, veoma profesionalno. Ej, gdje sam ja? Šta je? Jesi prešao? Nisam. Op. Boga mi, Šone, ovo će... Jao, sad sam bio idealno krenuo. Bolje ti zastani tu, vjerujte. Što? Zato što je ovo preteško. Ma nije ba preteško, vidit ćeš sam da dođim dotle, brate. Ljudi, mislim da sam skonto, znači sad ćete da vidite. Ništa se ne skirajte, nisam trebao ovo na kraju boost ponovo da aktiviram. Ajde. Ne. Sad ovdje taman se isključi. E, gledaj sad ovu. Uspio sam. Šta si uspio? Uuu, evo i ja ću uspjet, ovo je easy.
to je to, ljudi moji. Jao, nemoj, molim te, nije to to. A možda i jeste. Možda i jeste, jeste, to je to. Impe, nemoj da me bomba kakva dočeka. Eto me, idem, brat. Opa, bomba, brate. Idem. Normalan, gdje ću bombu staviti ovako ovo teško? Gdje se ti ovdje zeznu? Evo, ja odmah pokupio checkpoint ovaj sljedeći. A, ne preletiti. A nisam se tu zeznu. Ne, bože. Koči! Gotovo, ljudi. Znači, ipak nisam, buraz, znači preletio sam. Bukvalno. Nemreš koji isti sad ovaj checkpoint? E, ne znam, buraz, isključen mi je radar i sve mi je isključeno. Ako mi vjeruj. Pa sad ću hoći da te stignem prvu. Jao, bože. Koči, molim te, ne izda zakočim pe. Halo! Neće ni da kad će zakočiti u zraku. Pa ne znam, ono, razumiješ, malo samo neku spori. Ne vezi, sad ćemo ovako, ljudi moji. Jo, Impe, halo. Ja ne znam, buraz, gdje se ti bio zeznu, ali ako je ovo, je to, svaka tem čao. Nije mi to teško, brate, teško, evo sad ću to kad pređeš, onda će biti teško. Evo ovo sam prešao, ovo je lagano bilo, sam što sam ja konj. Aj sad ovo pređe. Evo sad ću. Ajde ako možeš. Sad ću, bolan, sad ću, ništa se ne skiraj. Eto me, idem, brat. Jo, Impe, gdje je ovo? Tu je. Jo, ovo ovamo. A? Jo. Vidi, uspjet će, gledaj ovo. Pa normalno da će uspjeti iz prve. Ne, Impe, to raz, brat. Gledaj ovo, sa stilom, sa stilom, sa stilom. Sa stilom, brate, bukvalno ono, aktivirao sam malo kasnije ovaj boost i to ti je to. E, vidimo se, vidimo se, konjuždaro. Pozdrav, pozdrav. Ao. Ajde, molim te. Ma, easy. A? Ma, ja. Ma, ja šta nego? Ma, ja šta? Ajde ti, prelet. Prelet ti. Prelet. Nemo. Impe. Halo, pa šta radiš ti tu? Joj, zanimljivi trka. Impe, malo mi laguješ, malo više im laguješ. Malo je laguje. A, ljudi, inače, Impe, ta nešto internet zeza. Jao, Impe. Sad je dobro, valjda, šta je? Molim te. Bože, dragi, fail ovo sam. Jesi ti uspio? E, to mi je drago da čujem, a mi se vidimo, brad. Bilo je blizu, a bilo je i daleko. Bilo je i daleko, znači, ajmo. Uvijem je nešto, baš frame dropa, nešto. Lagano, op. Jao, Impe, iz nekog razloga, buraz, ja ne mogu da doletim do platforme. Ne znam za tebe, ali meni je malo zeznuto. Ajde. Jel de da je to? Jesi uspio? 3 metra sam bio, no. Aha, to, dobro je. Prepade me na moment, tako da nisi uspio. Jao, molim te. Što ovo ovako? Šuti, jao! Bože, dragi, bože, ovo ako uspijem svaka meni čast. Ma nema teorije. Hoću uspjet? Imam visinu, Impe, ali nemam brzinu. To me zaza. Da. Au, brate moj, ovo neće. E, magla je neka, znači gusta mi magla, ovo ono. Gustala se magla, ljudi, moji, usred bijela dana. Bože, dragi, gdje ćeš tamo? Halo? Pa, na platformu, konju! Ljudi, ne upravljam ja, on sam upravlja, ne znam šta se dešava. Jesi otišao budalo? Ma, ništa me ne pita, znači, buraz. Kako ćeš otišao tamo daleko? Pa, fino, koji ti, sa što ćeš otići? Opet nisam uspio. Opet nisi uspio, to mi je drago. Da, čujem. Boost! Oj, bože, gdje je auto? Pa, Impe, ovo nije realno, brate, ovo stvarno ne znam kako ću prići. Da li je ova magla trebala da bude ovdje? Molim te. Ti ako uspiješ... Ovo je prelagano, slušaj me ovako. Sve vrijeme pritišći, jer tamo imaš na platformi... Znam. Šta da, pa ja skonto sam. Samo je pritišći, ovdje magle, brate moj, ništa se ne vidi. Evo je. Ali i mi idemo dalje, tako je, braćo. Ajde. Ima puno ovih boostova, znači, vjerojatno je teško. Buraz, ja ovo neš prići, džaba ti pričaš. Samo sekunda, ljudi, samo sekundica da nešto uradim, idemo settings, idemo display, idemo ovako, on, čekaj, on, dobro je bilo, ali palilo mi je visine. Ne znam, evo, sad, ma evo me, idem, letim. Mislim, ne letim, sad ću da letim. Jao, bož. Samo leti. Evo ovako, ja mislim da je to, doktorski. Joj, preletit ću Impe sad. Bogat ćeš preletit. Šut, ma kako to, ba, ko zna. Gdje si? Aha, ja mislim ti to za mene govoriš, konj. Što za tebe? Pa jer zato što sam ja direkt. Jao, ajde boost, molim. A kako ćeš preletat, ako si direkt checkpoint? A ništa me nemoj pitat, Impe, Šut, ja znam znanje. Ajde boost. Boost. Bilo je blizu. Neke. A, Impe, ovo je zeznuto, brat. Jel ti vidiš to od ove magle, brat? Jel? A, ne vidim. Pa,
Pa kako igraš onda, halo? Ma evo, prošao sam magu šut, ništa me ne pita. Jao ljudi, moji ljudski. Ajde nema, sad. Ma što ne progovori, to je Baksuz. Ma marš Baksuz da jedan, nisam ja Baksuz, ti iz Baksuz. A ja šta ste? Jo. A, Impe. Kako si ti, jesi, kako si ti ovdje slatio direkt na checkpoint, samo vam to objasnim. Molim te, molim te. Halo. De zezni se ba, zezni se, hljebat. O, preleti ga šone. Kako? Ajde sad. Evo me, evo me, evo me, letim, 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 ma to je to. Nije to, to bala, jes to, to. Ma bravo ti ga, bravo, odlično, odlično. Eto me, šta je ovo, kakvi su lupovi, kakve su tube ovdje. Odmah zaleti. Ma ja sam doktor, ljudi, obratite pažnju šta ja radim. Ja Impe nisam uopšte išao na lup ovaj. Nego direktno u tubu. Ko zna, zna, jao, ko zna, zna. Pa ja sam isto tu radio. A i ti si tu isto radio, dobro, cheateru, dobro. Šta je ovo sad, Impe? Impe! Ništa, ništa, brate. Šta je ovo, brate, jel ovo vamo treba? Ništa, ništa, brate, mili, treba, treba, jes tako je. Auuu, pa jesi uspio ti, jesi uspio? Pa ja što sam, pa nisam... Pa kako, konj? Ej, oj, kako. Pa stani, bala, halo! Oda stojim, nekako se. Stani, moram, ja ću ovdje sad da zastanem, ozbiljno ti govorim. Ovdje nema šanse, dobro. Čuješ šta ti kažem. Čujem, čujem, samo ti meni govore, ništa, nikakav problem. Ajde, molim te, ma ko će da zastane? Možda ipak i hoću, ali ipak neću. Ajde, molim te, sam da checkpoint pokupim. Molim te, molim te, molim te, to bože! Idemo dalje, ljudi moji! Ko je iščitovu? Ništa ja čitovu nisam. Aj, konjino čitovu, kada sam se, ja sam isto iščitovu. Kako si, šta si iščitovu? Oču, doli smo platforme. Nisam, kakve platforme? Aha, pa dobro, pokupio mi se checkpoint, to je bitno. Au. Ne, ajde, molim te. Ne prelet, bud dobar, bud dobar. O, Impe, konju, pa gdje si ti, čovječe? Tu sam, brate moj, pa ja sad kontam za koju ti platformu govoriš. Pa ja sad tek tu. Pa gdje si ti, čovječe? Pa ti nisi normalan. Pa evo ovo ovdje. Pa tu sam ja, koji što ja 13. checkpoint. Kakav 13. Ja sam 11. Impe. Vidje, ovo nemam boosta. Pa jel može ispod platforme da spokpi checkpoint ovdje? Ani šone, ti sad iz tube jelde skačeš na ljubičastu platformu. Tako je, tako je. A, pa ja sam tu, ecko, tu sam popalno sad upreš. Šut, sad ćemo da vidimo gdje sam ja. Ajde, molim te, dogegaj se, dogegaj se. Prvo, skoč pa rec hop. Te bolam šut, ljebati, pametniji skač, čutiš, eto me idem. Nemoj mi reć dva. 4, sad rano si ga iskoristio, ali nema veze, nisam rano. Jao, koči bolam, koči! Joj bože dragi, vidi znak ovi znakova, pa nisu oni ovo džaba stavili, realno. Idemo dalje. Idemo dalje. Ne, konjino, jedna to rad, nisam uzao checkpoint. Impe, pa ti nisi normalan čovjek, pa sad nas me ubio. Joj bože dragi. O, Impe, tek 13. checkpoint, bolam bo. Ja. A neću vam ovo prijes nikad. Ja, pa specijal, brate. Pa dobro, je specijal, je specijal. Ajde, molim te iz prvi. Pa daj mi reci, molim te. Pa jesi ti normalan čovjek? Šta hoćeš ti od mene? Šta sam ti ja kriv? Jesi uspio? Jo sam. A gdje je to? Tu je. Pa ovo nema nigdje gdje sam ja zastup. Bože dragi, ne ovo rad! Palma, palma! Aj, gledaj! Volko drveća, ja ispula sve živo. Dobro je, sve u redu, ljudi, idemo dalje. Idemo, idemo dalje. Vozimo se gradom Los Santos. Razumiješ, kruziramo, kruziramo. Gdje si ti? Tu sam, brate, mili, pored odmah. To, to, samo gas. Ima više ovih skokova. Kojih skokova? Pa kakav će ovo specijal da bude, brate moj? A, nije do mene. Jesi uzao checkpoint? Nijedan smradski, konjski, konjski. Šta je ba, ajde uzao checkpoint, ja šta? Nemoj meni baca bombe da nije... Pa daj, brate, jel moguće? Šta je ba? Pa jel moguće da si mi još jednu bombu postavio? Ne kontam te, Boras, vidi ovo Impe. Saš vidi odavde sve lagano. A ja šta je nego lagano? Pa to je to, znači ljudi, ipak ovo nije specijal, mislim je specijal, trke su u pitanju. Tako je, tako je. Tako da ono... Trke u pitanju, znači da je specijal ogroman, ali ti si smrada za šeg nema. Halo, smradino, znači nemoj me vriđat džaba, ne znam zašto, čemu to... A, Impe ima još džampova, bala. Smiješ me sačka. Halo, Impe ima još reko džampova. Neka, nek. Sam nek ima. Ajde, molim te, boš. Sad ću ja tebi da radim. Jo, nije dobro. Jok. Šta je? Samo sekunda. Sad ćemo da vidimo šta će bit. Jao, koč! Udari ovdje! Pa udari, balan! Zašto sad nećeš? Impe! Molim, šta je? Šta čutiš, brate?
Pa brate moj, zato što sam profesionalac, gledaj ovo, direktno na cestu sam sletio. To se zove masterizam, svaka tepča. Direktno i ja sam, cestu. I ja sam, ali nisam tu gdje bi trebao. Aaaa, kako su oni napravili? Kako su oni ovo napravili, Impe, ne možeš začitovat odavde. Jel boga, tu je za cestu. Svaka njima čast. Svaka njima čast. Pa nema govora, brate moj, nema, trebao mi profesionalac ko ja. Jao. E, letiš? Ne, letim. Jao, koč. Da, nisu uspio da poletiš, a? Sve u redu, sve u redu, molim te sad da uspijem nekako. Nemoj Impe to radba. Halo. Pa kako nećeš mi pucat, ljeb? Halo, bo. Nemoj ljebati, ba. Vidi, ovdje ljudi napravili, ba, Impe. Pa ovdje je trebalo. Pa ja ne mogu da... Samo da uzmem checkpoint, pa ćemo mi vidjeti. Oj, konju, jedan! Pozdrav! A, konjino! Molim te, uzmem checkpoint, pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Jao, bože, preleti ga za sekund, za sekund. Ne bolam šutko da je bitno kako nisam. Šta ti kočiš tu, Impe? Ništa ja ne kočim. Molim te, uzmem checkpoint, bravo, restartuj odmah, idemo dalje, idemo dalje, pun gas, adidas, odavde odmah boost, tako je. Mislim da sam možda i poranio, a možda i nisam. Platforma, platforma me ne zove, jel de? Ipak ne zove, restartuj odmah. Uuu, nisko, nisko, ovo je bilo nisko, da, da. Jao, bože. Ovo će biti teško što. Ma jok. Ajde, ajde, ajde. Ajde, pa vidi ovo, Impe, treba ga na kost malo nadesno, brate. Nije ovo teško. Nije ovo teško, neće sad prijeći nikad. Šta je? Pa nema šanse. O, Impe bolan. Halo, on tu gdje hoće, sam neće gdje ja hoću. Ja, ja. Jo, ma, ma kako neće, ma kako neće. Zovite me Šone Master, pozdrav braćo. Pozdrav braćo, ko zna, zna, jel tako ljudi moji, pa tako je. Drago mi, drago mi. Šanse. Šta je ovo, ba, gdje sad je? Gdje sad, Impe? Halo, help. Help. Ja znam gdje sad. Impe. Šta je? Help, konju. Help, međede, konja si. Aha, vidi, ne treba nikakav help. Prešao sam. Jesel, to mi je bitno da ja čujem. Pa bravo, bravo. Oj, ljudi, ljudski, idemo dalje, idemo dalje. Ja, ja. Samo polako. Do medalje, do medalje, do medalje, idemo dalje. Gdje si? Vidi ga, vidi ga što leti, gledaj, gledaj šta radi. Bože, dragi, bože, gde dragi. Gdje ti se spucaj? Nisam se sputao, nego sam skrenuo, ne znam zašto. Ako mi vjeruješ, stvarno ne znam zašto. A, budalaša, ljudi. Jao. Jao, jao, jao. Jao. Halo, boost! Jel moguće sad ovo da neće sad ovdje moći sačitati? Jooo! Pa ti si uspio, bravo tebi. Ma bravo ti, ma bravo tebi, bravo. Gle, gdje uletio? Gdje si uletio? O, Impe, bolan, bolan. Ovo treba zaleta, brate, uhvat znači još dodatno. Vjeruj ti men. Gdje si ti? Ajde ba, nek si uspio, ne ima veze, neće ti ja zamjerit. Impe, pričaj, pričaj s nama, pričaj. Tu sam, evo ga, uspio sam, idemo dalje. Začitovo, ljudi, jeste vidjeli ovo, začitovo i... Jao, Impe. Šta je? Pa, boost, boost! Joj, neće boš, nešto, jel? Neće. E, neka, baš mi je drago. Marš, konju, da. Marš, marš, međete. Idemo, idemo, sad, ljudi, sad ćemo uspjeti. 33. pa već smo blizu kraja, ljudi. Oj, ovo je prelagano. Ovo, ono, idemo, gas, ajmo. Nemoj dva ptin šta reći, Šone. Impe. Jel to još nis prešao malo? Evo sad ću prijeć, sad ću prijeć, brate, prešu, znači ej, ništa se ne skira. Olom, bo, mojmine, što ti mene vriješ da mi objasni? Kako ovo, bolan, bolan, šta da uradim sad? Impe, kako spokupio ovaj checkpoint? Odozdo, brate, ja ću tako pomognem. Pa kako odozdo? Možeš li pred... Odozdo, samo dođeš ispod. A, vidi, materi, ljudi napravili. Pa ovo je s namjerom ovo napravljeno ovako. A jok, eto, nije s namjerom. S namjerom šut, nije tako. Aaaa! Al sam se zeznuo, Impe, završi vam na planinama. Montiliad me zove. Jao, ja odmah boost onog mosta. A restartuju budu. A restartuo sam konju. Evo, opet sam boost iskoristio, ali ne veze, tu sam... Koči, bol, koči, ljudino! Sad boost, opet, bravo. Još šta radim, još šta radim. A meni se sve činim da ćeš ti DNF da dobiješ, a nema vezi trka od 20 minuta. Nema vezi, nema vezi. Za džaba, ništa ste skiraj, ja ništa ste skiraj, znači samo nikad. Polako ba, samo polako. Koji ješ checkpoint? Koji ješ? Impe, imaš šta teško tu na kraju, molim te. Ima, ima. Gde ozbiljno te pitam ba? Ozbiljno te kažiš. Pa džes ti ako ima. Ne bi ja rekao da tu ima išta teško. Ljudi moji, gledajte ga tamo, gledajte ga tamo. Halo. A, Impe. Finišić, ja. Aaaa. Šta je? Završi u kanal.
koga? Oj, pa ne znam, zeznuo sam se. Sad ću ovo odraditi. Ma ti iz baš kanalista. Gledajte sad ovo, ljudi. A, zaboravite što sam rekao, sve u redu. Ma gdje si ti, čovječ? Evo me, igram se, brate. Gdje si ti? Alo! Jel puklo blizu tebe? Znao sam šta radiš, znao sam, imao sam neki feeling. Jel puklo blizu tebe? Preblizu. Nemoj se igrati, Impe, nemoj se igrati sa životom. O, tu je još bliže. Sam da uzmem checkpoint pa ćemo šut. Pa kako ćeš me vidjeti? Ne vidim iz nekog razloga, ne znam ja niti gdje si, niti šta si. A, brate moj, kako ovo sad? Nemoj ba, nemoj me snajpera nikakvi. Pa sam da vidim gdje si. Aaaa, eno te! Ja ću restartovati, mislim da mi je to najlakše, najlakše, realno. Upravo, tako. Halo, Impe. Nemoj da smo sad bombardovo odatle, bit će svega brate. No kako, brate, daleko si, jao, ne mogu da vidim. Ja opet na isto završi. Jesi ti odmah odavde s ovi skakavune i do checkpointa došao? Ne znam, stvarno šta ima tu toliko teško? Pa ne znam, nija, što je najgori. Što je najgori, ja stvarno ne znam. Ne znam šta ima tu toliko teško. O, ljudi. Gledajte ovo, brać, ovo je nerealno. Impe, pričaj, slobodno pričaj. Evo, pričam. Šta pričaš? Ja pričam sve vrijeme, ali ti ništa ne pričaš. Jel mogu odavde uzeti checkpoint? Ne da. Ima li dole kakav kontejner ispod mosta? Možeš, brate, možeš. Aha, može. Samo hoda ispod mosta, mislim, voziš. Šuti ti što si hodao, tako si ovaj prešao, sve je meni jasno. Sve je meni jasno, ti ishodao sve vrijeme, čito vodu na kvadrat. Halo? Cheater? Jaaa. Molim te, checkpoint, to. Impe, ko zna odakle si ti došao do ovde? Jel međede, koji isto checkpoint? Halo? Koji isto checkpoint? Aaaa! Impe! Nemoj, molim te, Impe. Impe, ja sam... Jel moguće da se ti vratio? Ajde, molim te. Ja šta sam nego, Jao, bože, jao, DNF mi ne gini. DNF, gotovo. Impe, na kraju. Na kraju. Pa, fail ovo sam. Bože. Preleti, Impe, ja. DNF me ne gini. Jesam ozbiljni, jesam bez za... Impe, konju jedan, što si ovo uradio? Vidi ovo. Bog te ne ubio, dragi. U konjino jedna. Pu međede, jel ovdje finiš, ja šta je, pa evo ovo se pređe i tu je finiš. Gledaj, eno finiša iza, gledaj mene gdje sam, hljebat, jedan checkpoint mi ostao. Evo pokupinjek. Jao ljudi moji, ništa braćo, hvala puno svima, DNF je tu. Like, share, subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!